U narednom periodu radi kvalitetnijeg i efikasnijeg rada na regionalnoj deponiji Pirot biće urađena dva armirano-betonska kolektora za sprovođenje podzemnih voda, odnosno biće ugrađeno 5 piziometara koji će služiti za ispitivanje kvaliteta podzemnih voda. Dakle, ovde će u narednom periodu da se radi proširenje deponije s obzirom da je postojeći prostor za odlaganje smeća već pri kraju, može da se koristi još nekoliko godina i mi ne želimo da čekamo da se to ispuni, nego želimo da pravimo razvojne planove za naredne godine. Mi želimo da naša regionalna deponija bude najbolja i da po ekološkim standardima bude onakva kako je prave u Evropi. Pored toga, u doglednom periodu treba da se rade projekti za sekundarnu separaciju otpada, dakle da otpad koji ovde bude dovožen ne bude odmah i odlagan, nego da se vrši separacija. Za bio masu i za bio otpad treba da se pravi kompostana. To su planovi pravi regionalne deponije i ja se nadam da će oni biti ostvareni delimično već ove godine, a sigurno u narednih godinu dve. U prvih 6 meseci na deponiju je odloženo oko 15.000 tona otpada. Nabavka 5 piziometara koštaće oko 7,6 miliona dinara, dok je vrednost automatske meteorološke stanice koja bi trebalo da bude instalirana na deponiji koštati oko 2,2 miliona dinara. Mi ćemo, znači, do kraja godine postaviti automatsku meteorološku stanicu. Ja očekujem da do kraja avgusta potpišem ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom. To znači da u SCADA sistemu u online vreme imat ćemo sve parametre, temperatura vazduha, isparivost, sunce, pritisak, padavine. Programom poslovanja za 2018. godin planirana je negde dobit oko 6 miliona, a već za prva 6 meseca ostvarena je dobit, neoporezovana dobit 4 miliona. I taj deo finansijskog poslovanja pokazuje, znači, jednu održivost i stabilnost u poslovanju sa napomenom da regionalna deponija Pirot ima najmanju cenu odlaganja, cenu naknadu odlaganja otpada po toni u celoj Srbiji, znači mi imamo 12,15 tona eura po toni odlaganja komunalnog otpada. Ove godine radimo i uradit ćemo da postavimo piziometre koje prate kvalitet podzemnih voda online, znači u svakom momentu. Imamo 5 takvih piziometra i u tome je upravo gradonačelnik Bić, to je jedinstvena sanitarna deponija u Srbiji koja prati kvalitet podzemnih voda online u svakom momentu, znači u svakoj sekundi. Prva ćelija deponije ima kapacitet odlaganja otpada do 2022. godine. Uskoro počinje izgradnja drugog tela deponije, a njena vrednost je 2,3 miliona evra.